Više godina unazad Proaktiv, baveći se omladinskim aktivizmom, najveću pažnju posvećuje volonterskom radu i kroz razne projekte pomaže mladim ljudima iz Niša da svake godine otputuju u neki od kampova širom sveta. Iskustvo govori da je volonterizam veoma značajan u razvoju mlade ličnosti. Kampovi su organizovani da mlada osoba sama putuje i sama finansira svoj put, ali na kampu su plaćeni smeštaj i hrana i sve ono što se dešava nakon tog radnog dana, pošto su to radni kampovi, dakle nešto se radi par sati. I ta osoba samim odlaskom na kamp je pokazala da je sposobna, prvo ima inicijativu da se prijavi na kamp, posle toga je sposobna da otputuje u tu neku zemlju, nakon toga sposobna je da radi timski, da se predstavlja i drugima, da zna šta želi sa sobom da radi, kada pričamo možda o osobi koja može da bira između letovanja i kampa, tako da mnoge veštine, mnoga znanja sama osoba stiče odlaskom na kamp. Mladi Nišli odlaze u kampove širom sveta, ali se kampovi više godina unazad organizuju i u Nišu. Poznatiji među njima je kamp u Donjoj Toponici koji organizuje udruženje Kobra. Novi kamperi iz 7 zemalja koji će u Donjoj Toponici biti narednih 15 dana stigli su u Niš posle uspešno završenog tinejdžerskog kampa koji je bio jedinstven takve vrste u Srbiji. Mogu samo da kažem da je iskustvo bilo i više nego pozitivno, da su bili fantastična grupa i da smo zapravo od njih uspeli da naučimo kolika je vrednost međunarodnih kampova, jer su oni funkcionisali kao porodica nakon samo dva dana i bili su mnogo bliži i mnogo su se više družili nego što su se družili međusobno kamperi koji su bili stariji. Niš trenutno ima tri kampa, a zasluga za njihovo organizovanje pripada najvećim delom nevladinoj organizaciji Proaktiv, ali i gradu koji je prepoznao značaj volontiranja kao bitnu komponentu u razvoju i stasavanju mladih ljudi.